Ljudi moji! Jesi to ti, Kićo? Ćuti me, prati me neko! Tebe prati si normalno. Ćuti da vidim. Evo, sakrio se. Nema, vidi se da je dobro obučen profesionalac. Ma daj, Kićo, ko će tebe prati? Neki muškarac. Tebe prati muškarac. Šta to meni pa fali? Što mene ne bi pratio neki muškarac, molit ću lepo? Ali te prati zbog onog ili zbog nešeg drugog? Ma nije zbog onoga. Zbog čega te prati? Pa nemam pojma. Šta izmišljaš, čovjek ide svojim putem? Pa me prati kroz ceo grada. Tek onaj što se motao noćas oko moje kuće, taj radio noćnu, ovaj radi prepodnevnu smenu. Čitaš one tvoje krimeće? Nema veze. Nema veze ako čitaš ja sad. A ako ne ispuštaš iz ruku, te lun kralj poješ i te herku. Ćuti, Vera, ne znaš ti, lajala sam Pa nešto šta u si kafani lajala? pre neku noć, pa ne mogu da se setim da me ubiješ. Kaže da su tebi krimići zavrteli mozak. Nisu mi zavrteli mozak, nego su mi otvorili oči, ženo. Sve nas prisluškuju, snimaju uhode. Ko? Agencije, službe, biroji i organizacije. Imaš tipičnu maniju gonjenja. Tako je mislio i Tomaš Jones, pa su ga našli kako se kupa u zalivu San Francisco. Kako se šta lupetaš? Možda ja znam neki važan podatak za koji ne znam da je A šta važan. je to, majke te? A možda mi je neko nekad rekao neke brojeve koji mogu da lansiraju Pa nešto. ko će tebe da lansira? Ko znaš šta, tebi će Vera da da sada neke lekiće, da se ti meni malo smiri. Fino, vidi, ovo ćeš da uzimaš 1 puta dnevno, ovo 2 puta, ovo, boga mi, 3 puta. Nego šta ću, ali ako ne pomogne, tražite me na dnu Save.